Na praznik Svetog Stefana, Martinčani širom otvorenih kapija u svojim domaćinstvima dočekuju čestitare koji im prenose vest o rođenju Hrista. Teranje Božića obnovljeno je prošle godine sa ciljem negovanja tradicije svojih predaka. Meštani ovog sremskog sela sa oduševljenjem pozdravljaju ideju. Pa nekad je to bilo više društva, više je bilo ljudi koji su imali konje i koje se jašilo. I mi smo uvijek na drugi dan Božića jašili, onda na treći išli u Kuzmin. E sad to izmenjeno, kad god je to više konja bilo, više raje, sveta bilo. Tu na centru kad god je bilo ljudi da se nije moglo proći. Ovo je nešto jako lepo. Ja mislim da je ovo druga godina zaredom, da se ova tradicija ponavlja. To ranijih godina nije bilo u ovolikom obimu. Bilo je nešto ranije, onako bilo je njih par iz sela, međutim sad je ovo pokrenuto mnogo veće i mnogo lepše. Lepo je, ono, skupe se svi iz sela i divno, baš je lepo običaj to. Povorka konjanika se najpre okuplja pred crkvom, gde uz molitvu primaju blagoslov. Pored Martinčana, ovu staru tradiciju podržali su i ljubitelji konja iz okolnih sela. Nije izostalo ni bogato posluženje za sve učesnike, a nakon toga, uz pesmu i tamburaše, povorka je krenula kroz selo. Ovaj običaj se nekad negovao pre 25 godina. I ja sam se doselio u Martince pre 3 godine. Držim konje, volim konje, a već kad taj volim običaj idem u druga mjesta na teranje Božića, onda sam ja to pokrenuo prošle godine i kod nas. I tako da je prošle godine, posle 25 godina, obnovljena ta tradicija. Kite se konjanici sa peškirima i to je neki običaj koji je ostao i do dan danas. Evo, mi pokušavamo da ga vratimo maksimalno, da ga oživimo sa velikim skupom. Dosta konjanika će doći sa strane. Imamo ovdje nešto grla što imamo, to je u Martincima. Sve ostalo će biti gost, dragi. Događaj je protekao uz lep gest organizatora koji su obezbedili 50 obroka za medicinsko osoblje bolnice u Sremskoj Mitrovici. Tradicija teranja Božića ima značaj za život na selu jer se ovom prilikom okupio veliki broj mladih momaka, ali i pripadnica lepšeg pola.